ovaj, indijansko selo, davne 1700 i neke. Ovaj, plače mali, ima da 3 godine, 4, plače, ne može da ga smire uopšte. Majka, sine, kaže, pa što plače? Zašto ste mi dali ovako ime? Zašto ste mi dali ovako ime? Pa kaže, sine, pa to je tradicionalno indijansko ime, šta ti je? Plače, ne mogu da smire. I ona ode, dotrči, zovne vrača, vrač dođe u vigvam. Kaže, šta je bilo, kaže, sine? Zašto ste mi dali ovako ime? Zašto? Kaže, vrač, pa sine, da ti objasni, čeka vrač. U tradiciji indijanskoj je da, kada se mali indijanac rodi, ono što prvo vidimo u prirodi, po tome damo ime. Kao recimo oblak koji prolazi, bik koji sedi, zmija koja beži, ali ne znam, šta tebi smeta kravo koja kenja?